čolanki. Naučenjem svaki, da se život trodi, kamo da se vrati, u polja kad cvetu, potokom u reku, drveće i ptice, umi svoje lice, upri, upri i rodi se, upri, rodi se. Pusti sada vanilice. Hitno mi je potrebna tvoja pomoć. Neko je ostavio neugašenu vatru u šumi. Vetar je jak i vazduhom pojačava plamen. Varnice već lete oko mog drveta. Dušanka, polazimo bez odlaganja. Stigli smo, što se kaže, u posljednji čas. Jedna kofa vode i besna vatra ode. Molim te, ne gasi me. Ja ti mnogo toga dobrog mogu doneti. Zar ne osjećaš kako ti je pored mene prijatno i toplo? Sve je to varka. Vatra je žarka. Istina je to što kaže vatra. Ali ja se i dalje bojim da bi ona mogla da izazove požar. Čekaj, a da ipak prvo pitamo decu šta misle o tome. Hm? Šta oni znaju o vatri? Vatra je jedna crvena boja koja peče. Vatra nastaje prudorom. Vatra je dobra zato što nas greje. Tada je dobra. Ako se zapali požar, žele to nije dobro, pošto to huligani. Kada neko bude u situaciji da mora u šumi da preživljava i onda da ispeče hranu, isto da se ugreje i da se odbrani od životinja. Ne smemo da ostavimo uključen šporet, da se ne bi nešto zapalilo. A mi treba da budemo veoma oprezni kada zapalimo neko, na primjer, suvo lišće ili granje, jer ta vatra može da se proširi, ne daj Bože da se desi požar. Prema vatri treba biti odgovoran da ne bi bilo loših posledica. Meni ova vatra deluje nekako varljivo. Može biti i dobra i loša. Ne znam šta da radim s njom. Dušanka, pogledaj. Meni se čini da se ova vatra malo stišala. Naravno da se stišala. Ali to ti je vatra, prijateljice draga. Jedan čas se stiša, a onda iznenada plane i eto uzbune na sve strane. A meni je ova vatra nekako umirujuća. Mogla bih satima da sedim i da je gledam dok me uspavljuje i greje. Budilnik! Pa ne spavaj, sunčice. Vatra te je potpuno hipnotisala. Pa to je moj najšumski prijatelj. Onaj koji uvek zna kako stvari stoje. Poznavalac svakog grma. Šumski ekspert Šumivoje!
A ja baš krenuo kod tebe na kolačiće od belog sleza. Da, znam, ali Šumivoje, vidiš, mene baš sad lepo pored ovog umiljatog plamička, a do malo pre samo što nismo svi izgorjeli. Neko je ostavio neugašenu logorsku vatru u šumi i mene je Dušanka zvala da je ugasimo. Ali vidiš, ona su umeđu vremenu stišla i pogledaj sad kako je lepo i ne znam šta da radim. Vatra i ja smo od istog čarobnog kroja. Zato je mogu zvati prijateljica moja. Jezik njen ja znam. Kako da joj kažem doviđenja, a kako dobar dan. To je priča hiljadama godina stara. Ali bolje neka ti ispričaju ova dva drugara. Kada jedan tvrdi kamen, sete drugi tvrdi kamen. Kad se sretnu uvek plamen, kad se sretnu uvek plamen. Disku stvara koja sreće još drugara suvu travu kako drugu, eto vatri u trenutku. Kad se voda s vatrom sretne, to su stvari zagonetne. Nesta vatre, nesta vode, u pepeo vazduh ode. Ali oni koji znaju kako stvari stoje, toga se ne boje. Nisam dobra, niti loša, to se ne da skriti. Već onakva kakav ti si, takva ja ću biti. Nisam sigurna. Meni je sve jasno. Ako sam ja nepažljiva prema vatri, onda će i ona biti nepažljiva prema meni. Tu problema, tu je razrešenje. A pošto je za kolače kasno, ja vam nudim nešto šumski slasno. Sakupio sam pitomo kestenje u šumi i možemo ga spremiti na žaru naše prijateljice Vatrije. Da, a usput još možemo pričati i o njoj i sa njom. A kad budemo krenuli kući, ugasit ćemo je potpuno. Ti se, Vatrice, ništa nemoj brinuti. Jeste, Vala, jer svaki put kad ja lupim kremenom o kremen, eto tebe opet. Hvala vam što brinete o meni. Jer ja o sebi ne znam sama da se staram.